Tema predstave Frenki i Johnny su muško-ženski odnosi. Glumci Sloboda Mićalović i Igor Đorđević su kroz ovaj komad poslali i poruku da ljubavi treba dati šansu i da za ljubav nikad nije kasno. Mi igramo ljude naših godina koji već i za sebe imaju neku vrstu i oštećenja i loših iskustava i dobrih, ali pre svega loših, koji obično nama ne daju tu mogućnost da lako uplovimo kao kada ste mladi pa uplovite u neku ljubav koja je vrlo i ni ne razmišljate. Ovde ipak su uključeni svi senzori, svi motori, tako da opreznost je velika. I mi smo pokrenuli to pitanje koje i nas mučilo, da li prosto imamo hrabrosti posle takvih stvari da damo šansu i da možda vidimo ljubav koja nam se nudi. Nismo ostavili da će to biti zauvek srećno, ali bar smo dali šansu. Ta tema muško-ženskih odnosa je uvek od antičkih pisaca pa do danas je na zanima i koliko god napreduje tehnologija, okruženi smo tehnologijom, ali kako da kažem, evolucija čoveka je malo usporena i uvek ćemo razmišljati o ljubavi i ova predstava govori zapravo o nedostatku ili o strahu koji je zapravo suprotan ljubavi. Znači, ljubav podrazumeva odsustvo straha, da tako kažem. Tako da ja kad pitam Slobodu čega, šta je bilo, čega se plaši, što je malo dublje pitanje od onih fobija i tako dalje. Ovaj komad do sada su odigrali blizu 70 puta u Srbiji, ali i na gostovanjima širom sveta. O reakciji pirotske publike govori aplauz koji su dobili glumci. Prvi utisci o pirotske publike. Fenomenalni, evo videli ste i vi kakav je aplauz i kako su vrlo pažljivo slušali, kako su one tišine koje nas uvek brinu da li će da budu ispoštovani, da li će uspeti da dopru do ljudi, doprule su i... I videli ste ovo predstav video od euforije neke komedije pa do maltene drame. Poznatu glumicu za Pirot vezuju i sećanja na snimanje filma Zona Zamfirova. Kako ste zadovoljni reakcijama pirotske publike? Fantastično, zaista fantastično. Ja baš dugo nisam bila ovde. Prvo sam se setila, vidi hotel ovde smo snimali ovde. Pa ne znam, meni Pirot budi zaista lepe uspomene, jeste bila tada zaista mlada glumica, ali divno provedeno vreme ovde i publika je večeras bila fantastična. Kažu da se i privatno druže i da im je lako da rade zajedno. Predstavu Frenki i Johnny igraju već dve godine. Rađena je po tekstu Terensa McNellija.